Niš je gotovo zaboravio na balove. Jako dugo ih nije bilo i jako dugo Nišlije nisu imale priliku da osete atmosferu otmenosti, uljudnosti, smirene radosti i dobročinstva. Da, dobročinstva, jer ovaj bal zakazan za 2. februar za polaznu osnovu ima dobročinstvo. Sve ostalo je način da se do toga dođe. Ovog lepog, nadasve humanog gesta dosetio se naš Ivan Redi, nekada poznati arhitekta u Nišu, koji već 23 godine živi u Gracu, ali nas ne zaboravlja. Gospodine Redi, jako se radujem što će 2. februara u Nišu ponovo posle toliko godina biti bal. O kakvom je balu reč? Šta će to Nišlije imati prilike da vide 2. februara? I meni je jako drago da će posle skoro 135 godina od prvog, nazovimo tako, bala u Nišu, dakle, dogodilo se to neposredno posle oslobođenja od Turaka 1878. godine, kada je održan prvi bal. Evo imamo ponovo priliku da u Nišu, kao urbanoj sredini, imamo prvi dobrotvorni svetosavski bal. Ja posebno naglašavam ove tri reči, dobrotvorni, svetosavski i bal. I prvi posle toliko godina? Neće biti zadnji, zato ovo je, kažem, prvi, ali ne i zadnji. To je vaša ideja. Odakle ta ideja? Ideja je moja, a nastala je kao izraz mnogobrojnih poruka koje sam ja ovih godina dobijao sa različitih strana. Dobijao sam ih iz tog socijalnog miljeja, dobijao sam iz onog religioznog miljeja i dobijao sam iz ovog, rekao bih, građanskog miljeja. Iz tih nekoliko oblasti ja sam zaključio Nišu je potrebno danas, dakle ne juče, ne sutra, nego danas, jedna ovakva kulturna manifestacija. Niš je urbana sredina i urbanoj sredini su imanentni upravo balovi. Urbana sredina ima svoje zakonitosti. U njoj možemo da implementiramo i druge oblike kulturnog delovanja, ali bal je jednako je baš karakteristična za urbanu sredinu. Meni je to kao Nišli, sad već 20 godina takođe je u Gracu, nedostajalo. Sećam se vremena, to su godine između 70-ih i 80-ih, kad smo u Nišu imali zabave inženjera i tehničara. Bile su to lepe zabave, ali nisu bili balovi. Onda sam ja rekao, sad je trenutak da Nišu vratimo deo imidža koji je on nekada imao. Izgovorili ste u jednom trenutku, dobio sam poruke iz različitih sredina. Poruke su, verujem, dobijali i drugi, ali poruku neko treba da pročita i da je primi. Moje poruke sam ja primao mojim srcem i mojom dušom. Znate, to nisu bile pisane poruke. Razumela sam vas. Znam da ste razumeli, ali hoću da to još jedared pojačano, da tako naglasim. Ta dobrotvornost je nešto što je bitna karakteristika, rekao bih, naroda na ovim prostorima. Ne treba biti posebno poznavaoc istorije srpskog naroda, pa da se zna da je od pamti veka bilo dobročinitelja, dobrotvora. Negde u nekom periodu našeg razvoja mi smo tu finu komponentu davanja izgubili. Odnosno, sveli je na relativno malu meru. Mi i danas imamo puno dobrotvornih akcija. Evo, u sledeće subote će biti jedna dobrotvorna akcija u Svetosavskom domu. I takvih akcija i davanja ima. Daleko od toga da ih nema. Ali ja stojim na stanovištu da ih treba biti više. Da svako od nas može da da nešto malo. Malo da da. To malo, kad svi damo, postane strašno veliko. To je moja ideja, to je konačno i moj život, da govorim ljudima da damo, da budemo bogati. Znate, Milena, samo onoliko koliko date, toliko ste bogati. Ne date li, siromašni ste.
Bez obzira na ono što vam na kontu stoji u banci ili ne stoji, ili imobilijen ili šta već, ja znam. Znači, samo ono što date. To ne mora da bude novac, to ne mora da bude materijalno dobro, to može da bude jedan mio pogled, to i može reč. Da i reč, to može da bude da prevedete nekog preko ulice. Tako postajete, po mojim kriterijuma, bogat čovek. Ja pretpostavljam da je to ono što se dogodilo u duši gospodina Ivana Redija, koji živi u Gracu već dugi niz godina. 23. I koji prosto nije, ako gledamo onako sa stanovišta življenja današnjih ljudi, prosto nije imao potrebu da se nešto odaziva na takve stvari, jer lepo živi u Gracu, situiran je, život mu je lep. Što bi se nešto on odazivao na humanitarne akcije i dolazio čak u Niš, poput i naše prijateljice Dragane Moles, jel tako? Dolazio u Niš i pomagao ljudima. Šta se to događa u ljudskoj duši da krene da radi tako nešto? Pa ne znam, svako je od nas poseban, znate. Mi imamo nešto zajedničko u tome što jedna od kategorija ljudi koje želi da da drugima. Ja sam vam rekao kako ja vidim sebe i zašto ja kažem da sam ja bogat čovek. Zato što upravo se trudim gde mogu i kako mogu da nekom nešto dam. Kao što rekao, ili je to osmeh, ili je to upis na fakultet, na postdiplomske studije u Gracu, ili je to nešto sasvim drugo. Ovo što sad činim sa ovim balom je, rekao bih, ta dobrotvorna komponenta je moj kontakt prvo iz štampe, a onda i na licu mesta sa domom za decu Duško Radović ovde u Nišu. Pre izvesnog vremena pročitao sam tekst u kome se govori o formiranju jedne domske zajednice. Mala domska zajednica. Tako je, to je pravi izraz. Gde sam saznao da je iz Kuline 12 dece došlo i da se sad sa njima pokušava jedan novi svet, jedna nova organizacija da se napravi. Shvatio sam također da u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo škripi na svim ćoškovima. Postavio sam sebi pitanje, Ivo, šta ti možeš da učiniš? Šta ti možeš da pomoći? Znate, Milena, ja to često kažem i ponavljam stalno. Ja ne pitam šta vi možete da učinite za mene, nego šta ja mogu da učinim za vas. E sad ja odlučim da dođem na bal. Kako treba da se pripremim i šta treba da ponesem i šta treba da uradim? U suštini je vrlo jednostavno. To je večernja svečana haljina, duga, znači to članka dole. To je pristojna frizura, može da bude ovakva, onakva. Nakit takođe usklađen sa garderobom, ovaj asesuar, torbica i tako dalje, cipele usklađene sa garderobom. Hoćete vi otvoriti bal? Ja bih to radije prepustio gradonačelniku, ali ako on iz bilo kojih razloga mi otkaže ljubav, onda ću uraditi. Ili ako ne zna možda da igra valcer? Verujem da zna, ipak je on mlađi, trebalo bi da zna. U svakom slučaju, gospodine Redi, vidimo se 2. februara, je li tako? Vidimo se 2. februara. Meni su dobrodošli svi koji to žele, koji osjećaju potrebu da budu dobročinitelji, koji osjećaju potrebu da budu zajedno, koji osjećaju potrebu da komuniciraju, znači po sva ta tri segmenta koje balove nosi. Napominjem samo da u ovom prostoru u kome se sada nalazimo, on će biti drugojače uređen, naravno, ima samo 100 mesta. Tako da, kako kaže naš narod, ko pre devojci, njemu devojka. Treba rezervisati. Dakle, ko požuri, moći će da računa da će imati kartu. Odnosno, da će moći da da prilog. Karata nema, ima priloga, kao što rekoh. Razmislite malo, želimo li da budemo evropski grad? Pa ponašajmo se tako. Oni koji mogu da ruku pruže kako bi nešto dala, doći će i pomoći mališanima iz Kuline smeštenim u maloj domskoj zajednici. Pritom će se te večeri osjećati jako lepo, uživajući u druženju i davanju. Da proverimo sebe 2. februara, jesmo li kadra postati bolji ljudi?